Veliki pozdrav, dragi prijatelji. Dobrodošli na moj kanal. Eto, sada nas ima malo više, možda oko 10.000. Mada ja znam da nas ima mnogo više, jer vas mnogo imam na Facebooku, na mojim stranicama na Facebooku. Sada i taj Instagram je postao nešto vrlo popularan. Međutim, evo, posle 2 godine nešto je to kao sve eksplodiralo. Ne znam šta se desilo. Odjednom ste vi svi čuli za mene i svi mi pišete i svi se javljate i dnevno. Ja ne znam više koliko prijatelja dobijem na Facebooku. Naravno, ja sam srećna, nikad nije mnogo prijatelja imati. Tako da je, mislim, trenutak da malo popričamo o svemu. Postoje ljudi kojima ja želim da se zahvalim, koji su bili sve vreme uz mene za sve ove godine. Šta sam ja radila? Ja sam samo snimala videe iskreno, bez nekog foliranja, kao i ovo sada, hoću da pričam sa vama. Nemam neku određenu temu, jednostavno sam tu malo zapisala da nešto ne zaboravim, ali to je prvi put, mislim, da sam zapisala. Prosto želim da neke ljude spomenem, pa neke ne želim da zaboravim. Međutim, u principu ja se ništa posebno ne pripremam. Pripremam se ono, kada mi dođe ideja, ja to sednem i ispričam i tako. Tako da mislim da ste vi prepoznali u meni tu spontanost i tu iskrenost i to bez foliranja i da vam se, recimo, to dopada. I drago mi je da mnoge inspirišem i na bilo koji način, mislim da uglavnom pozitivan način da vas inspirišem. Na kraju krajeva neko mi je napisao danas da i taj Dubsmash, mislim da se tako zove kom, da ne bi bio ni tako uspešan da nije bilo mojih videa, da nije bilo iPhone 6, da nije bilo upadanja u vodi, što, recimo, ja iskreno nikada nisam imala to nešto kao nameru. Eto, ja snimam sada nešto određeno. Kada je me ubio talas, talas me je stvarno ubio, nisam ja to namestila da se desi, desilo se tako i tako je to sve svima vama bilo interesantno. U principu, drago mi da vam se to sve sviđa, tako da, eto, i taj Dubsmash je postao popularan, pa sam danas i dobila video gde ja mislim da je postalo jedna ovako kao lunomanija. Devojka iz Niša, Nikolija, mi je poslala video gde je, šerovala sam ga na Facebooku, gde je snimila, imitirala me, snimila je video gde ona stavila cipele na glavu umjesto šešira, pa i tako. Ja se nikad, recimo, nisam ljutila za takve stvari, stvarno niti me to pogađa. Tako da mi je drago na bilo koji način, eto, da vas ja inspirišem. U principu uvek su to neke šale i tako dalje. Eto, sada, recimo, da krenemo od toga, pa ću mnogo toga još da vam pokažem, da hoću da se zahvalim nekim ljudima koji su sve vreme bili uz mene i koji su ostali do dana današnjeg. Međutim, postoje ljudi koji saznaju za mene, koji dolaze i koji su sada tu sa mnom, družimo se, pričamo, pomažu mi dan danas i tako dalje. Prvo, želim da se zahvalim svojoj deci koji su uvijek bili uz mene i koji su me podržavali u ovome što ja radim. Posebno Maja, Milan me uvek podržava, u stvari pomaže mi savjetima, kako šta od opreme, pošto je on IT inženjer, on se u to razume, u to snimanje, koju kameru da kupim, koji program da koristim za editovanje, to je njegova ovako, u drugo se ne meša, šta ću ja da snimam. Međutim, Maja uvek ima neke ideje, ona mi pomaže nekad i snimamo zajedno. Ja bi više volila da Maja snima sa mnom i ona bi više volila, naravno. Međutim, Maja je postala, evo, sa 26 godina direktor u svojoj firmi, pre možda 2 nedelje, tako da je Maja jako zauzeta i nema mnogo vremena. Kada ima vremena, snimit će neki video. Uglavnom, voli vas puno i pozdravlja uvek. Tako da je ona uvek tu sa mnom, sada i u drugoj sobi rade nešto na kompjuteru, pošto ona i slika i tako dalje. Znači, to prvo. Zahvaljujem se onda svima vama koji ste bili sve vreme od mene, sa mnom od početka kada sam imala 10, 20, 30, 50 subscribera. Zahvaljujem se Vini, poznatoj youtuberki, koja mi je podržala da 113 subscribera, kada sam imala 113, to je negde bilo
možda 5-6 mjeseci, ne znam, dugo, meni i moji subscriberi su dolazili vrlo teško i svaki, baš ono, teškom mukom sam sve to radila. Ja sam video snimala lako, međutim, da bi došlo do toga da vi mene gledate i da vam pobudim nešto da bude interesantno, u stvari, mnogo sam teško došla do toga i zaista velikim, velikim radom, tako da znate da YouTube je jedan veliki rad i treba biti uporan i izdržati i strajati, tako da Vini sam mnogo zahvalna jer sam sa 313 negde bila dva meseca, 113 nikako nijednog dobijem. Ja kažem, Vina, znaš šta, ja ću da odustanem, to sam već rekla, mislim, u nekom videu. Kaže ona, nemoj nikako, samo, kaže, napri, tako me podržala, hvala joj, i tako sam ja ostala. Hoću da se zahvalim televiziji Efimija u Kruševcu i novinarki Jeleni, koja kada god dođem u Kruševac uvek me pozvala da gostujem u njenu emisiju, tako da su ljudi više saznali o meni u tom kraju gde televizija Efimija pokriva. Ona je stvarno jedna divna, divna, divna žena, je puno pozdravljam i sve u televiziji Efimija, naravno, i u Kruševcu takođe, naravno, sve pozdravljam. I postoji društvena mreža Balkan Fox i sada oni sada imaju Cmokić, se zove radio, chat. Balkan Fox je od početka i Gagi uvek su od početka su bili sa mnom, zaista su me podržavali, što sam ja mogla uvek da šeram svoje videe, da pričam sa njima, odem. Balkan Fox je stvarno jedna super društvena mreža, sigurna, odite, napravite svoj akaunt i steknete nove prijatelje, popričite sa ljudima, tako da ako ne znate, ako niste čuli za Balkan Fox, odite. Cmokić radio je divan, slušate muziku i upoznate nove ljude, pričate sa njima, tako da slobodno, eto, to preporučujem i njima sam jako zahvalna, zaista, uvek sam sa njima na njihovoj stranici mogla da šerujem svoje videe, tako da su zaista, zaista divni. Ovako, sada recimo, postoji osoba s kojoj sam jako sada, mislim, zahvalna, zato što ste vi mnogi saznali za mene preko te osobe. To je osoba koja me je strašno crnila na početku, to je tako bilo, to je na Instagramu, imitirala me sa moj highlighting i tako dalje. To je Strahinja Pravina. Ja ga i njega pozdravljam sada i zaista nismo se lično upoznali, upoznat ćemo se uskoro, planiramo i već mislim da smo dogovorili neke termine. Međutim, pričamo skoro svakog dana. Ako neko želi Srbije na bilo koji način da me kontaktira, Strahinja Pravina je, ja kažem, moj PR za Srbiju. Znači, može da me kontaktira preko Strahinje, jer sa njim se, kažem, čujem skoro svakog dana i jako sam mu zahvalna. I sada Strahinja, šta god da je on mislio o meni i kako god je imao mišljenje na početku, mislim, kada je snimao video o meni na Instagramu, ne znam kako je bilo, međutim, kada smo se mi ono počeli da pričamo, prvo na Facebooku, pa onda smo razmenili telefone i tako, mi smo zaista postali veliki prijatelji i ja njega stvarno obožavam. Mislim da i on mene, on je stvarno divan, nemam reći, volila bi da sa njim napravim neki show biznis i možda ćemo nešto i napraviti, nemam pojma. Čula sam da ide na farmu, pa vidjet ćemo, eto, i za farmu, to sam čula, nikad nisam recimo gledala farmu ranije, sada sam počela da gledam farmu, dao mi je link, pa na Pinku gledam farmu i onda kažem, ja ću da snimim video o farmi, šta ću ja da radim, šta bi ja radila kada bi ja bila na farmi, a on me pita, pa kao, šta bi radila, pa sve bi ih natrala da napravimo mobilne telefone, iPhone 6 od nečega, pošto su tamo telefoni zabranjeni. Prvo bi od nečega morali da napravimo da imamo neki ono iPhone 6 telefon da kao pričamo, znate, ono, od nečega, makar od drveta, od blata, nije bitno, ipak je to farma, ali da imamo neki telefon. I drugo što bih radila, čula sam da ima jedan gospodin, mislim Golubović da se zove, tako nešto, ako sam pogrešila, izvinjavam se, ali mislim, znam tačno kako izgleda, on je rekao da će da pravi WC na farmi, a tu ja bi njemu pomagala da pravimo WC zajedno.
To je ovako, šalim se. Znači, Strahinji sam jako zahvalna zato što je stvarno divan, zato što mi pomaže, zato što smo imali nekoliko intervjua zajedno i tako dalje. Eto on. I na kraju postali smo stvarno dobri, veliki prijatelji sada i, kažem vam, planiramo neke biznise i nadam se da će me on uskoro posjetiti u Londonu i vidjet ćemo se negdje i tako dalje. Imamo planove, mnogo planova imamo. Ovako, želim da vam kažem za osobu koju sam skoro upoznala i to je Marko iz Hrvatske, iz Zagreba. Otvorio je YouTube kanal, zove se Mars Reveals Vlog. Ja vam toplo preporučam da pogledate njegove video i da subscribeujete njegov kanal, zato što zaista očekujem u narednom periodu, on ima nekoliko divnih videa, počeo je fantastično da radi i očekujem da će imati šta da nam reveals, da nam otkrije nešto o sebi, tako da je vrlo interesantan, lepo snima video je, preporučujem ga, divan je dečko, stvarno je fantastičan. Znači, Marko, mislim da će biti veliki youtuber, samo što je počeo, ali njega vam preporučam. Mislim, stavit ću njegov link ispod mog dole u description box, pa subscribeujte Marka i gledajte njegove video i tako dalje. Svima nam potrebna podrška. Imam i neku dečicu koja su otvorila YouTube kanale, pa i njih podržava. Međutim, sada su pošli u školu, pa vidim da ih nešto nema. Tako da, dva brata blizanca otvorila su obojica kanal i njihova drugarica, Natalija, svo troje, mali su, ali imaju divne, divne videe, tako da i njih pozdravljam ovom prilikom. Želim da se zahvalim novinarki Jovanki Golubović, ona je novinarka Srbije danas, zaista sa veliko poštovanje i zahvalnost dugujem njoj zbog, iz razloga što kada ona želela da nešto sazna o meni i da nešto napiše, ona je prvo me pitala da li želim, onda mi je postavila pitanja, poslala e-mailom pitanja, ja sam joj odgovorila i ona je to tako i objavila iskreno i bez nekog namještaja. Ja ne očekujem niti da me neko hvali, niti šta, samo neka napiše istinu, a ja nemam što da lažem ili da bilo šta pričam, nego pričam onako kako jeste. Na kraju krajeva, da vam kažem iskreno, imam video, mislim da ga nisam obrisala, i da, na Lunaland, na drugom YouTube kanalu, gde kažem, najlepše mi je što ne lažem, jer mi je najlepše, u stvari ja ne lažem zato što mi je najlepše da kažem istinu i istina se ne bojim, jer ako čovjek, recimo, moje mišljenje laže, on se loše osjeća ili se ne osjeća naviko se, na to na kraju nije bitno, ne pričam za drugim, o sebi, ne volim da lažem i nikada ne volim da pričam neistine, tako da je to, tako da nemam ništa protiv, neko me pita, jao, pa znaš šta, tamo neki portali, pa neki hejteri, pa znate šta, ja uopšte nemam hejtere, ja nemam uopšte ništa loše o sebi da pročitam, znate zašto? Pa ja se time ne bavim, mene to uopšte ne interesuje, kakvi hejteri, gde to živi, gde oni žive. Mislim, oni nisu sa mnom, oni su negde možda u pozadini, oni nikad neće meni da se jave, pričaju tamo. Mislim, znate šta, ja ne znam ko su hejteri i ko koga hejtuje, kažem, ne bavim se time, ne interesuje me, zbog toga što onaj ko mrzi, mrzi sebe. Mi moramo da ostanemo pozitivni, jel tako? Pozitivna energija, to je svi 95% ljudi koji se meni javi, kaže da ih oduševljava moja pozitivna energija i tako dalje, to imam sada, ću da vam pokažem. Tako da, o tome ne obraćam pažnju, znate šta, kaže se da onaj ko mrzi njega ubija mržnja, ne nas koje mrze, jel tako, ako postoje uopšte takvi, a ja ne verujem da postoje, mislim da nas svi voli jer mi volimo sve i tako dalje. Eto tako, znači, novinarki Srbija danas napisala je divan članak, istinit, nije ona ništa mene hvalila, nije ni trebalo, zašto bi me hvalila, mislim, žena me ne zna, nego je napisala ono što sam ja nju odgovorila i pogledala je moje videe i tako je sastavila priču i to je istina i to dan danas tamo stoji na njihovom kanalu. Ovako, poznajem dečka
naših ima svuda, verujte mi, svi su me pronašli, rekla sam prošli put, od Australije, Kanade, imam prijatelje u Americi, u Las Vegasu, da te ljude ne ponavljam koje sam već ponavljala u prethodnim videima. Hoću da vam kažem da sam otkrila, u stvari mene je otkrio dečko naš iz Beograda koji živi u Japanu. Ima svoj YouTube kanal Daily Life. Pogledajte, pronađite ga. Ima vrlo interesantne videe iz Japana, verujem da će da vas sve to interesuje i sa njim često pričam, razlika nam je velika vremenska, tako da kada on spava ja radim, kad ja spavam on radi i tako dalje, ali uglavnom čujemo se ponekad, pa vam preporučujem i njegov kanal, znači Japan, zapamtite, znači naših ima svuda. Najveće oduševljenje sam danas doživjela, verujte mi, kada me kontaktirao čovek naš koji živi u Hong Kongu. Jovan, pozdravljam ga, divan, mislim, pričali smo kratko, čućemo se, volila bih da snimim jedan video sa njim i ja ću se potruditi ako on bude želo da snimimo preko Skype-a. Kaže mi da dolazi u London, volila bih da ga, rekao je da ako dolazi, kad dolazi, javit će se da se sretnemo, da popijemo kafu ili odemo na ručak. I znači naš čovjek, uspešan biznismen, živi u Hong Kongu, vrlo srećan i evo, drago mi je da se javio. I samo da vam pročitam šta je on napisao danas, mislim jedno ogromno pismo, evo smo pisali, vidite koliko je on pisao, ja sam pisala i na kraju je napisao, kaže ovako, da je on srećan u Hong Kongu, da ima svoj biznis i tako dalje i kaže... I drago mi je da si ti inspiracija koju svaki čovjek u Srbiji danas treba, jer je oduševljen mojim videoima i mojom pozitivnom energijom, ono što svi kažete i danas sam to pročitala. Želim da pozdravim također ljude koji rade, želim da pozdravim ovako Milana i Marka Smiljanića koji rade u maloj kancelariji koja se zove, rade u maloj kancelariji koja se zove Local 32. Oni su danas snimili video za mene i za Maju. Ja sam ih pitala da li dozvoljavaju da stavim video ovde. Ja ću taj video sada staviti, njihov video, ovde pored posla ovoga, da vidite kako su oni za nas snimili i oduševili su me zaista. Znate šta? Ja sve ovo radim samo zbog tako divnih ljudi. Mi imamo tako divne ljude. Ja sam stvarno oduševljena. Ja zato kažem, mislim, ne poznam neku drugu vrstu tih ljudi. Ja, ljudi koji se meni javljaju i sa kojima ja kontaktiram i sa kojima pričam, zaista su divni. I uvek kažem da moj kanal ima svrhu zbog takvih ljudi, što takvi ljudi postoje, što su stvarno divni. Znači, vidjet ćete video koji su oni nama snimili danas i poslali meni i Maji. Stvarno su divni. Evo Luna, ovo je naš ofis, Local 32, i šaljimo ti pozdrav iz Beograda, Maši, Marko. Pozdrav. Ćao, Luna. Pozdrav i za Maju. Za Maju, pozdrav. Ovako, da vidim da li sam još nešto zapisala, znači za Jovana sam zapisala. Nadam se da neću sve da zaboravim. Evo sad hoću da vam pokažem nešto. Ovo sam danas dobila na Twitteru. I ovo je kako deca uče engleski u školama. You are beautiful, you are perfect, my life story Luna, i to šeruju na Twitteru. Ovo je jedna devojka koja me je naslikala. Evo ovako, pogledajte. Vidite, to je jedna slika. I ovo je druga slika, ona je tu napisala sa ljubavlju Luni. Ja dobijam toliko toga, ja knjigu mogu da napišem o tome. Možda ću jednog dana to i da uradim, da izdam knjigu sa ovakvim stvarima. Ono što ste vi meni pisali i što pišete, pogledajte. Evo to, sa ljubavlju Luni. Znači, one dve slike. Onda, recimo, kako ja kažem, to je sad nešto postalo My Life Story Lunomania. Evo, pogledajte, u pižami na ulici, znači PJ. PJ imamo, imali smo i parti u Beogradu, evo i to ću da vam pokažem. PJ parti, evo, pogledajte.
Znači, devojke i mladići su se obukli u pižame i napravili parti, što je zaista divno, divno. Nemam reći. Onda, hoću da vam pokažem, recimo, ja, neko mi je ovde napisao, neka devojčica mi je napisala, da li bi vi mogli da mi kupite telefon iPhone 6 ako ja redovno gledam i pratim vas i vašu televiziju. Eto to. Onda imam, ovo sam dobila od jednog divnog sa Twittera dečka, koji je, ima svoj Twitter, Miloš London, a on je napisao Luna My Life Story i tweetao ovu sliku danas. Eto to. Onda šta hoću da vam pokažem? Pogledajte ovako to izgleda na Instagramu. Vi kad meni pišete, tu su srca, milion, ja sam zahvalna za mnoga vaša srca. You are perfect, znate, ono, imitiraju me. Onda, recimo, ono što vidite, oh my god, šta se desilo, ne mogu da verujem, kada sam šerovala ovu sliku na Instagramu, da me je Kim Kardashian, ja volim tako da je zovem, na kraju lakše mi je, ali i Kardashian, kada je ona mene imitirala, pa naravno da jeste, pa ja sam prva napravila golden make-up, naravno da me imitirala, i ja sam napravila, i možete da zamislite, ovaj ovde je profil, make-up artist worldwide, ima preko 300 i nešto hiljada followersa na Instagramu, je lajkovao, evo ovde vidite, moju sliku. Tako da imam mnogo poznate ličnosti. Danas, recimo, YouTube Rusija je počela da me followe na Instagramu, eto. I lajkovali slike, i hello from Russia, i tako dalje. Evo ovako, pogledajte, ova divna srca. I evo ova devojka hoće da ja pozdravim, ja je pozdravljam. Međutim, problem je što vidite kako sam odštampala i ne znam sada njeno ime. I ona kaže, možete da me pozdravite u sledećem videu. Obožavam vas, savršeni ste. Evo, ovako. I kaže, bukvalno nisam u životu videla lepšu osobu u tim godinama od vas. Ja sam očarana. Luna, ona je očarana, da. Vi ste savršena žena, nemam reći više... kada gledam, inspirišete moj život, moje sve. Evo, vidite. I kažem ta tolika srca. I evo ovde takođe, vidite, imamo tamo neku grupu su napravili na Instagramu. Pa ih sve pozdravljam. Ovo je takođe, ja sam poslala neke stvarčice, sitnice koje je taj dečko želeo u Hrvatskoj i on je, evo vidite, hvala milion puta, želeo je da ima Chanel i ovaj Starbucks čašu i ovu kesu i tako neke sitnice sam ja njemu poslala i evo on je to sliko i čuva. Šta je ovo, da vidim još samo... Da, to su sad neki što se... Ne znam da li sam nešto zaboravila da kažem. Možda ja sam. Ja toliko toga imam da kažem i toliko da pričam. Međutim, možda će se ovaj video odužiti i trajeće dugo i da vama ne bude dosadno. Uglavnom, ja vas volim, ljubim i pozdravljam. Ljubav je sve, ljubav spašava. Imala sam video koji, i snimit ću ga ponovo, nije teško reći volim te. I taj video je nešto što, obrisala sam ga samo zbog toga što je jako loše kvalitete bilo, na početku sam ja to snimala mojim laptopom, loša kamera, loš zvuk i tako, snimit ću ponovo zbog toga da vam kažem koliko je važno da jedni drugima kažemo volim te. Mi smo to, moja deca i ja, ovde naučili koliko je važno, mi to nemamo... vaspitanje nam nije tako, meni moji roditelji nikada nisu rekli volim te, niti ja njima, dok moje deci ja nismo naučili da mi jedni drugima kažemo volim te, pa smo onda naučili i moje roditelje, tako da moj tata kada je prvi put čuo da mu Maja kaže volim te deda, moj tata je plakao, jer njemu u životu nikad niko nije rekao da ga voli. Mi nemamo to, kod nas se ljubav podrazumeva. Međutim, verujte, mnogo je važno reći nekom volim te, tako da ništa vam neće, jednom, prvi put je možda teško reći volim te, jer ne postoji ljubav samo
ljubav, ono da znamo za ljubav između muškarca i žene, postoji ljubav između prijatelja, između prijateljica, između nas, evo ovako kada pričamo je ljubav i zašto ne reći volim te, tako da ne znači da je to nešto, mislim, ljubav, volim te nije vulgarno, volim te je zaista predivno, tako da pošto mene mnogo deca gledaju i dečaci, i devojčice, mladi ovo, tako da uvek recite svojim roditeljima volim te i oni vama treba da kažu, jer meni moji roditelji nikad nisu rekli volim te, ni mojoj sestri volim te, a uvek se ljubav podrazumevala, nikada mi nismo vaspitani da kažemo volim te, ja znam da to mi u Srbiji uopšte nemamo da kažemo, tako da pozdravljam Marija u Hrvatskoj, sve vas pozdravljam, laku noć.